broj korisnika na novoj društvenoj mreži Threads značajno opada, iako se sumnjalo da će da nadmaši Twitter, to se ne događa, naprotiv, suprotno. U roku od nedelju dana do objavljivanja Twitter konkurencije Marka Zuckerberga 100 miliona ljudi se prijavilo, ali je kasnije to počelo da opada i, kako piše Guardian, većina onih koji dalje redovno koriste Twitter nastavit će da to čine približno isto. To je rekao jedan menadžer iz kompanije koja je vršila istraživanja, a čak i na najprometniji dan Threadsa je bilo manje od polovine Twittera koji koristi oko 100 miliona korisnika dnevno. Kada je reč o nekim brojevima, u prvih nekoliko sati od lanciranja 5. jula Threads je prikupio 5 miliona registracija korisnika i za manje od nedelju dana najmanje 100 miliona, što je bilo zaista fantastično, ali tri nedelje kasnije aktivna dnevna upotreba je opala sa maksimuma od 49 miliona 7. jula na samo 12 miliona 22. jula. I piše se o tome na Twitteru zbog čega se ovo desilo sa Threadsom. Jedan korisnik kaže zato što nije postojala samo vremenska linija koju inače korisnici vole na Twitteru. Moraju oni što pre da dobiju hashtagove i pretragu sadržaja. To takođe jesu alati koji ne postoje na Threadsu i, kako kaže jedan analitičar, dnevna upotreba smanjena je za 75% za dve nedelje i to ga uopšte ne iznenađuje. Kaže, osjećalo se da se požurilo sa lansiranjem sa jedva ikakvim dostupnim funkcijama. To se može ispraviti, ali takođe može biti prekasno da se ljudi vrate nakon svega ovoga. I pretpostavljalo se da će Threads postati jako popularan nakon što je Elon Musk promenio logo Twittera. Na brojne njegove nove skandalozne promene jesu jako bili glasni svi oni koji koriste Twitter, međutim, očigledno da je Twitter i dalje veoma popularan, a kada je reč o kompaniji Meti, pa njoj ne šteti mnogo za sada ovaj pad Threadsa. Meta akcije su porasle nakon što je kompanija prijavila rast prihoda od 11%. Prihod je porastao na 32 milijarde dolara, što predstavlja najprofitabilniji kvartal kompanije od 2021. godine. Vidjet ćemo šta će se desiti i nakon ovog pada, međutim, Meta nije zabrinuta budući da je lansirala i novi veštački jezik, tačnije veštačke inteligencije sa Microsoftom, pa se čini da Meti neće manjkati novca u naredno vreme. Kako će biti dalje, vidjet ćemo.